Zdravo svima i dobrodošli u drugo novogodišnje izdanje ove naše emisije. Jedino se po kapicama zapravo može zaključiti da je novogodišnje izdanje, ali potrudili smo se. I da krenemo sa pitanjima. Ovako, danas Miroslav pita, kako da odaberemo osobu koja će mi voditi kampanju na Facebooku? Dobro, to je zaista teško pitanje, ali onako bez pretrivanja zaista teško pitanje iz više razloga. Ja se često susrećem sa tim pitanjem, pogotovo od kada više sam se prebacio da više radim edukacije, mnogo manje radim za klijente i onda puno upita ja zapravo prosleđujem nekim drugim ljudima ili ne znam, kažem da se više time ne bavim i tako dalje. I zaista smo tu u velikom problemu. Ovako, ako imate velike budžete i ako imate dovoljno sredstava, onda je mnogo lakše, onda se angažuje neka agencija i to uglavnom ume da prođe mnogo bolje. Ne da su agencije bolje od freelancera, nego je lakše odabrati prosto. Nekako kad stoji agencija iza nekog projekta, možda vidite šta su oni preradili, čime su se bavili, da ih upoznate na internetu, ipak je to neka firma koja tu postoji ili tako dalje. Neće da nestane ako se, ne znam, freelancer razboli, on više ne može da radi, taj dan mislim da se malo teže razboli. U agenciji kad jedna osoba otpadne, tu su druge. Tako da ako ima dovoljno budžeta, ja bi uvek išao na agenciju. Sad, problem je što su agencije uglavnom skuplje od freelancera. I onda kad ste ograničenog budžeta, ograničenih sredstava, onda se moraju naći neki pojedinci koji su dobri u tome što rade. Međutim, to ume da bude onako zaista komplikovan proces. Sad, iz više razloga. Prvo, zato što svi biznisi su različiti i različitim ljudima leže različite stvari. Pa tako, nekome može više ležati tipa ugostiteljski tip stranica ili tip gde je prvenstveno zabava u pitanju. Onda imate neke druge freelancere koji su se možda malo više fokusirali na prodaju. Onda imate neke treće koji su se više fokusirali na ne znam, na prodaju, na šta smo rekli, na građenje tog nekog community-a kroz lepe, atraktivne slike. Imate treće koji su se možda više fokusirali na generisanje upita i tako dalje. Znači ono što bi trebalo da krenete, prvo da izaberete par ljudi koje nađete na internetu, pre nego što ih uopšte kontaktirate, vidite kako vode svoje stranice na Facebooku ili od svojih klijenata, mada bi meni bilo poprilično simptomatično da svoje stranice ne vode, da nemaju nikakvo lično prisustvo na internetu i da samo rade to uslužno za klijente. Ne kažem da takvih dobrih ljudi nema, ali to je onako prvi filter. Onda vidite koje to stranice vode, koje su biznise vodili do sada. Vidite da li se tu uklapate po toj nekoj strukturi. Jer ako je neko pretežno radio, ne znam, modnu industriju i, ne znam, radio je ugostiteljske objekte, možda će jako teško da mu legne neki vaš proizvod ili usluga koji su možda potpuno drugačiji. Znači, pogledajte taj njegov track record bivših klijenata i onda definitivno sa svakim zakažite sastanak, zato što je jako bitno da tu, kako se to kaže, da kliknete. Da kliknete, da. Zato što će ta osoba da predstavlja sutra vaš biznis na internetu. I jako je bitno da se vi u početku dobro razumete oko ciljeva, oko zajedničkih vrednosti koje delite, ne dele svi biznisi iste vrednosti. Jako je bitno da se to ispravno iskomunicira. Ako sa nekim na početku imate problem u komunikaciji da se ne razumete, to dugoročno može da bude jako veliki problem. Iako ta osoba zapravo ne mora bude uopšte loša, možda jednostavno vaš način komunikacije ne odgovara toj osobi. Znači, identifikujete tih par ljudi, vidite se sa svakim od njih, dogovorite da naprave mali plan toga šta bi oni radili i onda na osnovu te 3-4 ponude izaberete onoga ko vam najviše odgovara. I ono što bih definitivno savjetovao, da se više fokusirate na ljude koji vam više odgovaraju, a ne koji zvuče možda bolje ili ne znam da su poznati ili nešto slično. Znači vidite da vam ta osoba makar je bila potpuno anonimna, ste prvi put čuli za nju, ako je ispunila sve kriterijume koje vama trebaju, može biti jako dobar izbor. To je to, Ana. Imamo neka pitanja za tebe u ovoj novogodišnjoj emisiji. Ti mene pitaš? Pa pitam te da li imamo pitanja za tebe. Nemam, dobro. Neko je želeo da zna da li se Ana samo šminka za emisiju. Ne šminka se Ana samo za emisiju. Šminka se svaki dan. Svaki dan, verujte mi, evo slikat ćemo je sutra. Juče sam bila našminka. Možda se samo slučajno nekad dogodi da kombinuješ šminku sa garderobom, ali to ne zapravo. Nekada. Da, okej. Desi se nekada,
dobro. Nema veze sa emisijom. Nema veze. Nisi poseban. Da, dobro. Znači, to je to. Vidimo se sljedeći put. Pozdrav. Vidimo se. Ćao.